Pozdrav, ja sam Grede, dobrodošli u novu epizodu Strike Gamesa na Beeline, kao što igram na mapi Strike Games 4. Vidit ćemo na, ne znam, zaboravim koja je to ruta South, ne znam, East. I danas nisam pripremio neku temu, ali mogao bi da pričamo o ovome. Znači, Cape mi je dao Knex, velik pozdrav za Knexa. On mi je dao Cape iz razloga zato što je on napravio pauzu snimanju. Napravio pauzu, pa mi je dao čisto radi snimanja i zato što ne igra baš toliko. Inače on igra Minecraft, igra na Vanilli isto gdje i ja, igra on Minecraft, ali ne igra ga baš toliko često, igra ga ne znam. Ali i dao mi je Cape iz razloga da snimam i da snimam za kanal dok ne kupim svoj Cape, a Cape ću možda kupiti 1. februara, a danas je 30. januar, tako da ću kupiti možda Cape 1. februara i sada ne znam šta još da vam kažem. Da, to je, danas je možda daily upload, ako stignem da izrenderujem i uploadam klip na YouTube i pokušam sve to da uradim i izeditujem. Imamo oko 60 FPS-a, da, oko 60 FPS-a i da, pošto sam snimao na onaj put, znate već šta sam snimio, onda SG na istoj ovoj mapi koja je već smorila svakoga, pa opet sad na njoj snimam, tako da nemojte mi zameriti. Nešto sam se zbunio, ali dobro, nema veze. Inače, ja sam ovako editovao Cape, sad sam stavio crni Cape sa beli MF i sivo ispod. I možda ću staviti neko, na primjer, srce Cape, ne znam, vidjet ću šta bude lepše. A meni je lepši Optifine, ne, zadržat ću ipak Optifine. Zadržat ću Optifine Cape, tačnije sve su Optifine Cape-ovi, ali dobro. Dobro, već neko lutao, da. I što sam htio još da vam kažem. Ovdje u ovom parkuru sam preloš, nikad, ovo je lutano. Ali neko je zaboravio da uzme stvarčice. Nešto sam se sad gubio. Nemojte mi zamjeriti zbog ovog mog gubljenja. Ali dobro, nekako sam sada, kako da kažem, nekako sam zainteresovan za snimanje, tačnije snima mi se klip. Jer jednostavno zato što ona pauza mi je baš nije trebala, pa sam sad nešto radostan zašto izbacim redovno klipove. I zašto vidim da mi dajete supporta kada izbacim redovno klipove. Inače, na onom klipu koji sam postavio juče, imam 10 lajkova, znači veoma vam se zahvaljujem zbog toga. Ojoj, ne. Sad će da me ketnesuje. Ja sam mislio da je haker, ali nije. Ne, nemoj. A nemoj stakati. Lik će me ubiti. Ne znam kuda više da bežim, kad će me svakako ubiti. Zašto me skinuo od ozgo i bovao me već možda 10 puta, šta 5 puta me sa bovom pogodio i sad sam pre-low, ali inače ovo mi je 3. fail rekord, tako da nemojte da mi zamjerite ako sam velika nubara, jer jednostavno nema više živaca da snimam. Kada stigao do polovine klipa i lik me na kraju ubije, tako da ne znam zašto me toliko neće, a prošli klip sam iz prve snimio, a ovaj sad iz 10 pokušaja ne mogu. Znači ne znam stvarno zašto tako, zašto nisam pojao ovo. Idemo tamo negdje da se regenerišemo i da pokušamo da preživimo do deathmatcha. Da bi bila uspješnija epizoda. I rekao sam sve što sam želeo. Znači,
Da, napišite vi u komentare da li želite neki challenge, sljedeći klip, možda će biti, ako želite challenge, napišite vi koji tačno challenge. Inače, ja sam već isplanirao da uradim F1 challenge, ako vam se ne sviđa taj challenge, predložite mi neki novi, ali to zavisi sve od vas. I da, rekao sam da napišete u komentare koji ćete challenge za sljedeći klip. I nisam znao da je ovo tier 2. Nisam znao da je on tier 2, pošto prvi put sam ovdje u šumi ovoj iza mape, tako da ne znam, još dvojica da umru i deathmatch će početi, ali možda sam ja između njih. Ipak me nesreća hvata, baksu sam, ali dobro, nema veze. Pokušat ću da preživim do deathmatcha. Joj, ne, eno ga tamo lik. Ajmo pokušam da ga skinemo bovom. I znam se ljudi sada da ga ubijemo. Pa to bi bio najbolji kill na svijetu. Šalim se, ne bi bio najbolji kill na svijetu. Najbolji kill na svijetu je... ne da ga napadam. Inače, da vam se sviđa ovakav cape, napišite komentare. Inače, meni se jako sviđa ovako kao beli OF znak. I ovo kao siva senka iza. Inače, ja sam editovao i pravio taj dizajn cape-a. Tako da je možda low jer sam ga ja pravio. Ali vi u komentar napišite da vam se sviđa i napišite u komentare šta želite za sljedeći klip, tačnije koji challenge. I uskoro se bliži klip Vanile na Ultimate SMP Vanili. Vlasnik, dobro, to svi znaju. Inače, ja sam jednom dobio ban, ali dobio sam opet unban. Tako je to ono ekstra. Tačnije, mnogo mi se igrao Vanila. Inače, sagradio sam neku lepu kućicu koja ima prelep chest room. I prelep, tačnije, da, prelep chest room koji sam ja gradio, ne znam koliko, sat vremena sam gradio taj chest room i dovršio sam ga, a inače taj chest room ima više delova. Možda ne razumijete baš kako mislim delova, a to je, na primjer, ako ovako siđete u podrum, tu su chestovi koji, ta prostorija mnogo lepo uređena i chest room ima više delova, tačnije, ako je chest room kao dole u podrumu, onda ima dole da se siđe za još jedan chest room. Nisam vam baš najbolje objasnio, ali dobro, vidjet ćete kad bude izašao klip Vanile. Vidjet ćete na što sam mislio. Pošto ne znam baš da objasnim baš najbolje, ali dobro, takav sam ja. Ne znam najbolje baš da objasnim na što mislim, ali vidjet ćete u klipu Vanile koji se vrlo uskoro bliži. Inače, ovo je sve lutano ovdje. Bukvalno sve je lutano jer svi idu na ovu rutu. A ja, inače ljudi, da vam kažem da ja često na mapama menjam rute. Na ovoj mapi sam, kad sam još tek igrao prvi put na Bad Lionu, kad sam gledao još neki youtubere pa nisam imao svoj premium i gledao i baš maštao da imam neki kakav premium da igram na Bad Lionu, ono, ludilo ako pronađe neki premium za, na primjer, Mineplex ili tako to. Išao sam na South, tamo na onaj dvorac, ali više ne idem na tu rutu jer jednostavno ruta mi se ne sviđa, zato što na ovoj ruti East, valjda ne znam da li je to East, ima više tier 2 i ima više tier 2 koje mogu da otvorim i nađem neke ekstra stvari, ali tamo nema ništa, tako da je to onako loše na toj ruti. Inače, ovo će biti dobar rekord ako uspijem da pobedim, ali reći ćemo da će možda biti neki haker ili timeri ili nešto. Znači, ja pozvam za Knexo što mi je dao ovaj cape da snimam sa njim. Inače, ja ću još malo kupiti još malo svoj cape. Inače, to je onako ekstra, svi su full iron, jedno sam ja full ciganin. To je loše za mene. Idemo na clean up. Ako je ovaj leak low, inače malo mi frame-a i laga i buga i sve.
Opa, oh my god, nisam mogao, jedno srce sam ostalo, ne. I ništa ljudi, to je bilo to da bi za nas to život, bacite like, share, subscribe i vidim u sljedećem klipu.